I pozdrav svima, Toska TV ovdje, vaš omiljeni youtuber. Danas se nalazimo u prestonici Bureka, a to je, pogađite dva puta, Niš. Danas smo ispred Delta Planeta, to je shopping centar u Nišu. Znači, tu su Tesle, Škode, Mercedesi i 407 SV, Toska TV. Kako rimujem. Idemo danas da probamo hranu iz McDonald'sa i da čujete moje mišljenje o hrani iz Meka. Tako da idemo gore da nađemo McDonald's, da ukucamo tamo nešto, ono, šta ćemo da poručimo i da čekamo svoju narudžbinu. Spremite lepu klopu i šta još da vam kažem, udarite to dugme subscribe, to nam dosta znači ako vam se sviđa ovakav kontent. Idemo da čujete moje mišljenje o McDonald'su. Evo nas u food corneru, kako bi ja to nazvao. U Delta Planetu. Ovdje imamo Giros, to ništa. Ovdje imamo neki Cezar. Šta je to, neke pice, to ništa. KFC, idemo u Mac. Mada i KFC ne bi bilo loš. Ne, ovdje nismo jeli. Ne znam šta ti kažem, ali... Evo, spicy chicken nuggets, 9 komada. Aj šta ćeš? Aj, evo mi naručujemo. Čekaj, skenirana, ništa. Preskoči. Idemo za ovdje. Šta imamo tu? Da li se čuje muzika, šta misliš zbog copyrighta? Pa čuje se, ali... A, ja mislim da. Ja mislim da se ne čuje to. Šta imamo? Novu ponudi. McCrispy Supreme Beef Burger. Ovo, brate, ima da nas izađe bar 2-3 dinara. Pa da. Budi nežno. Kaj, šta ćeš da jedeš? Pa odavde neću ništa. Ajde, vidi šta hoćeš. Burger i obroci, ajde, šta ćeš? Big Tasty Clash. Big Mac. Ja ću Big Mac. Dobro. A ti? Ajde, uzmi meni jedan Big Mac i to je to. Onda dva. Dva komada. I uzmi dva pomfrita. Čekaj. Da li su pomoći ti ovdje ili... Nisu, to ti je ovdje u prilozi. E, uzmi... Hoćeš srednji? Veliki uzmi, veliki. Dva komada. Najbolje, no, iz, najbolje iz McDonald'sa je pomfrit. Ne znam zašto, ali meni je to najbolje. I šta hoćeš još? Hoćeš da uzmemo još neki burger da probamo? Neki novi. Pa ne znam šta. Uzmi šta hoćeš, aj. Šta se tebi sviđa, to uzmi. Ima svašta, je cheeseburger. Tost. Sve, o, tost šunka. Šta god hoćeš to uzmi, vete, ali meni je ovo naj... Gle, ovo, dva chicken burgera, osjeti bolje to da smo uzmemo. Hoćeš to da uzmemo? Ajde, i to da uzmemo. O, i to da uzmemo, pored ono i to. Da, što? Da neće mnogo da nam bude to. Pa ti, što pa će... Pa 3000 će bude to. Ček da vidimo koliko će bude. Bez pomfrita. Pa moraš pomfrit. Mora pomfrit. I hoćeš piće, koje hoćeš srednje piće? Coca-Cola. Koji ćeš sos? Pa on se dopaću. Aj, nema vesi. Da vidimo koliko to ispada. Čekaj, te je prikazano. 2430 dinara. E, to i uzmi još jednu Coca-Cola. Ili aj ne, to ćemo ovo u prodavnicu. Ne, danas. Ajde, da, završim poruču. Završi, ajde. Daj karticu. Moramo ovo da prekinemo. Znači, imamo ovdje Big Mac, dva komada, to je 980 dinara, dva velika pomfrita i dva chicken burgera honey, musan, mali obrok neki. To je 20 evra sve ukupno. Sad idemo to da platimo i da se čekamo našu porudžbinu pa se čujemo kad sednemo. Evo kako izgleda McDonald's. Cash kiosk koji nije radio, mi da platimo karticom, ipak sam se izvukao, ipak je Samantha platila, kamerman je platio. Evo nas, uzeli smo poručbinu iz McDonald'sa, ovako to izgleda. Imamo tu dva Big Maca, ovaj neki chicken ili tako nešto, to ćemo da vidimo, imamo Coca-Cola. Evo ti popij malo, aj posljedan, kažeš ne dajem ti ništa. Imamo Pavlaka sos. I najbolje iz McDonald'sa, to je pomfrit. Jedino zašto volim da dolazim u McDonald's, to je pomfrit.
realno priča najbolji. Dok je vruć. Dobro dok je vruć, svaki pomfrit je dobar samo dok je vruć, ali... Tu smo da probamo i ove burgere, ali pomfrit s njim izbrz. Mnogo dobar. Ovo dođeš, uzmeš 3 pomfrite na roko, štiriš dalje. Moj omiljeni ovaj burger je Big Mac. Moraš malo glasnije da pričaš. Pa čuju me, ja sam prvo ću opravom ovaj burger mali. Pogledajte vi kolicu mi to. Gledajte vi ovo, on se ne vidi. A posle idemo da snimamo pljeskavicu koja ima bude 7 puta veća od ovo, ima bude jeftinija. Šta ima unutar? Ima neka salata. I ima nešto, neka piletina, je ovo je piletina, ali tako? Da, čekam. Pohovan. Ajde da probamo. Ima dressing u ovu salatu više. Kao neki majonez i to. To mu daje neki ukus. Inače ovo... Jel su ovo? Nije za komentarisati, iskreno. Presuvo je. Njega taj sos se malo seti. Zemljička je meka. To moram da kažem, ovamo kao više ovo istostirana. Ali od ozgo je meka, ali nema ukus, ništa nema ukus, iskreno. Osetim majonez pomešan sa senfom malo za ovaj sos i to je to. Ja sad probamo Big Mac. Okreni. Boga mi, ovo je veliko. Baš veliko izgleda. Ima salate. I ovdje imamo 2 mesa. Znači jedno i drugo meso i imamo srednju zemljičku. Ajde da probamo njega. Ovo je baš veći. Fini. Pa ne znam. Ja bih ostao pri tome da je u McDonald'su najbolji pomfrit. A sve ovo ostalo imate da nađete mnogo bolje na drugim mestima, mnogo jeftinije. Tipa, ovo je Big Mac. On lepo izgleda samo. A uopšte nije ukusan, nema ukus, ovo meso je suvo. Znači ovo meso, ne znam zbog čega, ali je suvo, gledajte. A inače, pomfrit, kida. I šta volim još? Što ovako tanak. I... Uzmite ovako pavlaka sos. Otvorite ga. I ovako. Da ti ide voda na usta. Hoćeš pomfrit. Ti bi mi Big Mac. Kažete mi, zašto voliš ovo, kažem? Pa ja volim to. A zbog čega? Pa meni se sviđa. Pa šta osjećaš kad jedeš to? Pa osjeća se ukus. Dobro. Big Mac. Da. Ajde u komentare napišite da li se osjeća ukus. Pišite, molim vas, da li volite da idete u McDonald's ili ne. Šta vi koji volite osjećate dok jedete u McDonald's? Sam pomfrit, ajde. Meni se sviđa. Osjećate neki ukus ili je sve suvo? Meni se sviđa Big Mac. Meni je sve suvo. Pa ima uskreno. Salata, ima taj umak. Koji bi umak ima? Ima neki kao burger sos, ima nema ništa, gle, evo ga burger sos. To mogu kući ti napravim. A košta 590 dinara, bolj. 490 dinara. Ili 590. 490. Svejedno za te pare poješ 400 grama pljeskavicu. Ovdje nemaš... A dobro, meni je to dovoljno. Ovdje nemaš 100 grama mesa. Pa, ali meni je to dovoljno. Da. Moto i kablovi, sad znate moje mišljenje o McDonald'su, pišite u komentaru vaše mišljenje,
A sad idemo, pošto se meni ovo ne sviđa, da pojedem jednu pljeskavicu u Nišu. Idem ja da pojedem. Subscribe na naš kanal.